kada prođe rok žalbe, to je 14.12., mi ćemo onda ići u nabavku paketa, nabavljamo, pakujemo pakete. Sve su inače mesne zajednice obaveštene, napismeno taj poziv koji smo mi imali ovde na vratima, sve su i mesne zajednice u gradu dobile i sva su sela znala, znači svi su obavešteni. Jeste da i danas ljudi dolaze, ali nažalost gotovo rok je prošao.